Dobrodošli drugari u nove epizode. Prvo smo bili na pijaci da kupimo jaja. Valja se. Ovdje imamo 30 jaja, prvo se stavi sto, pa onda tih 30 jaja i onda voda ovako. I onda se kuva. A što prvo so? Pa da se jaja ne bi razbila. Aha. A se kuva na jakoj vatri ili? A na slaboj. Što? Da se ne bi potucala jaja. Bili smo na pijaci i kupili ove farbe. Crvena, zelena, plava, ljubičasta i brown. Mislim da je to bordo. Da, bordo. Ovdje se jaja kuvaju i pošlo je pola sata. Misliš da su sada gotova, a? Da. Dobro. Ovdje ću da sipam crvenu boju kao po tradici. Samo da sačekam da se voda ugreje. Aha. A zašto baš crvena boja? Zato što kao Isusova krv. Evo ga, sad ubacujemo crvenu boju u vodu koja se zagrijava. Pocipe kestu tu napad. Gdje stvarno izgleda kao krv. Zar ne, mama? To? Dosta? E, šta sad radimo? Da izvadimo jaje. Ali polako. Polako. Provjerite sad da li je to jaje čitavo. Čitavo je. Jer čuvatku će mora da bude čitavo prvo. Čitavo, aj Mato da ubecimo zajedno. Polako, samo da ne puknu čuvatku će. Ako puknem, sjebali smo se. Mato, to ne smije da se priča. Dobro, čekaj da ga pojemo. Nemoj da ga, pa ti uraš njega, čekaj, uraš njega ovako. A mama izvadi čuvaj kuću. Pa nećemo još da je vadimo, čekaj. Mora da se primi boja. Pa tek sad se snima. Ono se nije ništa snima. Nije. E, ovo je, Mato, reci šta? Ovo je čuvaj kuća. Prvo jaje koje smo... Ovo je bar je čuvaj kuća. Ovo je gotovo. Nije ono ni se grči, to što sam pričala. Jest. I ovo je bar smo. Znači, jaje se farbu u crveno jer su grličici na jaja su ofarbano u crveno. Aj ti meni, znaš ti neku pesmu? Mama, gdje je majkaze? Čekaj bre, znaš ti neku možemo još marketu, pesmu o normalno grličici? Ajde da te vidim. Grličica grče, petaj konja teče, daj mi Petre palicu da ubijem grlicu, daj mi grli soli da ja soli ovnu dam, da mi ovan loja da ja loja maci dam, da mi maca miša da ja miša žuni dam, da mi žuna pero da ja pero svatu dam, da mi svat konja da ja konja popu dam, da mi pop knjigu da ja knjigu Bogu dam, da mi Bog sreću da, a ja sreću pa u vreću preko praga pa u kuću. Bravo. Bravo, care. To boja ako ti ode na tebe. To nema skidanja više, to da Poludećeš. znaš. Neću poludeti, ljubav, nego nema skidanja. Evo ga. Čekaj, pomognem. Ti mama, stani, pošto je to puno vode, vidiš. Mamo da ga iscelimo i možda da ga slomimo. Sad ćemo... Stajka. Lagano. Pašće ti. Ma to. Tararam. To je čuvar kuća. Da, sad ćemo druga jaja. I ona je strašno jaje, od koga se i demoni plaše. Zato je tako crveno.